Kalemegdanom se širi miris burgera. Zašto? Zato što je na redu, mogu da govorim tamo, Burger festival od 12. do 24. maja, tradicionalno na Kalemegdanu, tradicionalno sa najjačom domaćom ponudom, znači najjačim domaćim burgerima i tradicionalno takođe sa gostima iz inostranstva. Koliko sam uspio da skapiram, sada iz inostranstva su Španci sa Kanarskih ostrva koji bi trebalo su neki od najboljih burgera u Španiji, onda Brazilci koji su tamo napisali da su tipa najbolji burger na svetu. Šalje su isto to napisali, su nešto tako slično napisali da su mnogo dobri. Onda vamo su ovi Holanđani, oni su bili prošle godine, tu su neki Maillard, oni sa smash burgerima. Imamo tu klasičan domaći line-up. Ja idem redom, kako meni pravila nadržu, već vidim Marka tamo, Mareta Ž burgera, tako da ću krenuti od njega. Eno ga tamo ne jede kod sebe na štandu, nego jede u tosteru, što znači da pitanje kakav mu je burger. Ništa, Marko, upravo te hvalim, ne obaziri se na mene. Prvi put u životu pasti single. Da, single ću. Ide ukisljeni luk, ide majonez sa mentom i korijanderom i korom limete malo da osveži, ide meso naše standardno 45 dana stareno, ide gauda kao sir, kisljeni luk, mladi luk i brizle završavamo u puteru soji i medu, pardon. Su onako baš jake masne i onda mora nešto da ga osveži. Brizle volim, to je fakat. Ljubo, hoće da nam spremiš jedan brizle dry age? Može jedan brizle dry age, bet. Kaže, najbolji burger u Srbiji 2024-2025 by Burger Dudes. A boga mi, pa nije samo by Burger Dudes, bet bio je i ovde, osvaja se igrao... 3-4 titule, da, to je pobedci. Imaš. Skroma dečko. Na ovu stranu dalje, prostor, kak je plan? Sad ću da vidim, hoću prvo strance tamo. Brazil, Španija, pa onda. Izvini sad, pošto snimam i... Dobro. Gde su vam brizle, bet? Evo, sad ćeš tišu. To. Ja ne znam kako će ovo zagristi sad, ovo postaje ozbiljan problem s ovim duplom, a? Neću da ti pakujem, hoću da ti dam ovako da odmah možda ćapiš da... Da, samo da možeš unutra. Da jedeš. Svedoci ste mi da sam tražio single. Dakle, jesam rekao može jedan single, rekao sam. Šta sam dobio? Dobio sam double, dry age i ovu brizlu preko. Sad kako ću, i to je ovo prvi burger koji treba pojedem danas, kako ću izdržati sve, ne znam. Da li ću dati sve od sebe? Daću. Da li sam se opremio kako treba u smislu da sam poneo svoju duksericu sa burgerom vamo? Jesam. Tako da, nema alibija. Zamazan sam se ovo. Šta kažem, znači Maretovo dry age meso je neprocenjivo. Mislim da je Maretovo dry age meso neprocenjivo i na nekom svetskom nivou. Dakle, ko ono može da se ode da bilo gde, u bilo gde da pravi ovaj burger bio jedan najjači. Što se tiče brizle, debela, sočna. Nisam zezno se što sam u dupe, zato što ne mogu da osetim lepo i brizlu i meso, to jest preveliko mi je, ali ide fenomenalno. Znači gauda, okej, kao zamenski sir, ima malo kiseline od ovog ukiseljenog luka, sve je kako treba. Znači ima i ukusa i sočnosti i svega. Mislim, nisam ni sumnjao. Kad sam vidio šta čovjek sprema, znao sam u kom smeru da ode. Jedan burger je savladan, Maretov, dobro nije savladan, znači sam pojeo sve, naravno, ovdje sam ja radim samo degustacije. Idem dalje, jer kako bi pojeo 12 burgera. Znači, ostalo još 11. Sljedeći na meniju su Maillard Classic, koji su ljudi bili prošle godine, i bili su prošle godine. Možda su čak i bili prepričani, nisu prepričani, mislim da su bili prošle godine. Hello guys! Ciao, buongiorno. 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 Are you from Italy or from Holland? So we are from Netherlands, the restaurant, but all of us we are from Italy. You're from Italy? Yeah. Ah, possiamo parlare italiano. È meglio che inglese. Ciao. Ok. Io prendo un triple. Sì. Quale? Porco clova? Ah, dimmi che mi... Il classico o il porco clova? Šta imaju? Imaju porco Oklahoma, to je sa potato... Opa! Porco Oklahoma je con kajmak. Kajmak, so... Evo ga Mare, ovdje ću čekaj pitati njega šta da uzmem. Mare, brate, ti si... Ali koji, klasik ili... A opa, a?
Ma ne mogu oba, brate. Da uzmem klasik ili ovaj sa kajmakom. Klasik možda je bolje, klasik. Ovo za klasik, A? ipak znači jebi ga junetina. Da. Oklahoma je nešto onako. Un klasik Ali per ovo je me. dobar 3 mesa. Uglavnom per me i triple. classic, sì. eh? Sì. Può anche firmare come lo fa. Holanđani, ali je italijanska ekipa koja radi. Fai due triple e un classico. Quindi un classico per me. E ho tornato ieri dal Toscana, ieri notte. Bevo del vino, ieri. giusto? Vino, buono vino. Buono vino e Una bistecca. una buona bistecca alla Fiorentina. Sì, ho provato 2 bistecchi. Buone? Sì, 2. Un trattoria Marione in Firenze e una in un albergo. Si chiama Ponte dei Medici. L'albergo non so, però bello. Sì, è bello. Ovdje idemo smash. Questo è dry age carne o no? Yes. Sì. 45 giorni. Dakle, 45 dana stareno meso, ljudi su ekstremno poznati burger lokal u Holandiji, inače su sad već tradicionalno na sajmu, na festivalu, već sam probao i prošle godine su bili burgeri ubitačni. Znam da sam prošle godine uzeo double i da mi je falilo malo mesa, tako da preporuka da se ide sa triplom. Jako ću ja da uzmem sa samo griz ili 2, preporuka da se uzme triple. Ja ću da uzmem triple da bih osjetio meso. Kažem, kad se stavi lepinja i sve, onda nema se taj full osjećaj. To je to, znači... Number 13. To je to. Triple, ali karamelizovan do maksimuma. Znate već da, ako znate, da li ste me gledali, niste, da nisam baš neki preterani fan smeševa, to je da više volim klasični. I da nisam fan, volim ih, ali uvijek biram klasičan, onako debeli burger. Međutim, kada ga dobro karamelizuje, a ovaj sam vidio tamo kada ga je dizao kako je ono curilo, da je sočno i dry age meso, a oni su stvarno maheri što se tiče smešno, ovaj lokal Majerd, tako da ovo mora biti fantazija. Ne znam se čuje kako hrska. On je hrska s polja, sočan, ali se unutra nije raspao. Znači ono konzistentan je. On je unutra nekako stabilan, iako ga imam pritisao skroz, nije ga razvalio, nije ga razgnječio. Dobro. Ne znam, kod nas nikako ne hrskaju ovako, ili ja nešto ne jedem pretjerano smiješno. Bomba, ali triple. Vidite, da sam uzeo double, ne bi bilo dovoljno. Borba se nastavlja. Dakle, stradao je Mare, stradali su ovi Holanđani i Holanđani su sad, koliko sam ih jeo, jedva sam se zaustavio da jedem. Znači, burger im ubijam. Mislim da ovako treba da izgleda svež burger. I mislim da ono motanje u foliju koje radi naši smešeri, da im ne čini dobro. Znači, da se izgubi ova hrskavost i ovo kad ga jedete ovako, on je stvarno spektakularan. I ne treba da se natopi ono lepinje u foliji, moje mišljenje. Ova zemljička u foliji skroz, kad se umota nekog se ona potpari, ne. I onda se sve sjedini. Ovo ovde je, boga mi, hrskavo sve kako treba. Idem sad kod Španaca. Španci imaju zastave svoje i mesto se zove ovako. Number 1 chain, znači najbolji su u Španiji, broj 1 u Španiji, broj 16 na svetu, Canary Islands, Spain. Ja sam živio na Canary Islands. Nisam vam to rekao. Znači ja sam čovjek koji žive na Canary Islands, na Tenerifama. Hola, buenas. Hola amigo. Hola, buenas. ¿Cómo estás? ¿Qué tal? Muy bien. Muy bien. Somos All or Nothing. Venimos desde España. ¿De dónde? España, desde las Islas Canarias. ¿De cuál ciudad? Las Palmas de Gran Canaria. Las Palmas. Estaba viviendo en Puerto de la Cruz, Tenerife. Yo. Tenerife, muy bonito. Pero hace 20 años. Entonces, hablo español, pero olvidado tanto. Intento hablar con usted. Pues justamente la burger que te vamos a dar la creó nuestro jefe de cocina de La Laguna, que vive en, de la Laguna, vive en Puerto de la Cruz. Sí. Recuerdo La Laguna. Estaba en La Laguna muchos tiempos. Vamos a hacer la burger, ¿vale? Sí. ¿Cuál burger?
La chichote. Questa della Laguna, eh? La chichote. ¿Y qué es dentro del burger? Lleva ¿Qué lleva? doble patty de 120 gramos de carne madurada, dry aged, Ok, bacon jam, mermelada de bacon, onions y sauce gres, ¿no? Dice, salsa griega. ok, salsa griega. ¿Qué es salsa griega? Yogur. Aha, jogurt, majonez, ok. Yogur, eneldo, mayo. Ok. Sad imali ste malo prilike da čujete kako pokušavam da pričam španski, nije to tako bilo loše. Uzeo sad ćemo da snimim meni šta imaju dok ga gospodin... ¿Cómo se llama? Chichote. Ma, ¿cómo se llama usted? Dani. Dani. Dice. Hello, how are you guys? All good? All good. Clean the glasses. Dani, znači kako mi je Dani rekao, sad ću vam reći šta imaju od burgera. Znači, čičote, taj sam uzeo ja, 130 grama dry aged mesa, cheddar, džem od slanine, onion release i čičote sos. So I will speak in English so the other people can understand. So basically you are the number one in Spain. Number one in Spain. Which year? 2024. 2024, number one in Spain. Yeah, in 2025, number one in Spain and 116 in the world. 16 in the world. Yeah. By the burger dudes or... Exactly. Bravo. Chichote. Chichote, gracias. From Spain, here Belgrado. Da España a Belgrado. Belgrado. Dakle, šta su rekli, ovo što sam malo prepročitao ovde, to je, što je piše da su najbolji, to je dodeljeno od Burger Dudes. Burger Dudes su, imate Instagram nalog koga zanimaju burgeri, zapravite Burger Dudes, ljudi obilaze burgere širom sveta, jako su uticajni u tom polju i onda ih rangiraju. I oni su rekli da su ovi bili najbolji u Španiji i 16 na svetu. To onda ima, boga mi, ozbiljnu težinu. Što se tiče ovog burgera, boga mi, ovo deluje odlično. Ovde je ispala neka slanica da se reši to je bacon jam. Ne znam kako vam se ovo čini na snimku, ali izgleda bezobrazno dobro. Znači ja volim ovo malo medium, karer, i oni ga momci spremaju tako, spremili su ga za 3 sekunde. Šta to znači što se tiče mog probanja? To znači da ću ja morati nekako ponovo da zinem dovoljno jako da probam. Ja sam kapiram da se ovo verovatno u dobrom delu ljudi neće svidjeti. Zašto? Meni je ozbiljno. Dobro, ja volim ovo. Ali, oni su ga ostavili više karer. To je fazon kako spremaju. Meni je ovo bomba. Ja ovo obožavam. Jer je ovo sad meni mekoća, bukvalno kao tartar. Ali to je ono što volim. Znači, volim se samo karamelizuje sa strane, znači brutalno na vatri, bam, zapeče se, dobije se korica, jaka, prodimljena, mirišljava, a onda dole lepo meso koje je, ja volim to malo rare, koje je onako meko i struktura mesa i sve, meni bomba. A uz burgere, Robocraft, oni su momci ovde stalno pozicionirani na istom mestu, Kraft pivo, lager, provereno dobar. Da pogura burgere. Sledeći su Brazilci. Da vidimo šta kažu oni. Oni su ovako, kažu, ovo su isto Burger Dudes, znači bez burgers oni su bili drugi najbolji na svetu. Drugi najbolji. Hello guys. Hi. Hey, how are you? Fine. How are you? How are you? Very good. You? Yeah, I'm fine, thank you. Holy World Tour Serbia. Yes, first time in service. How do you like it? Enjoy it a lot. Enjoy a lot. You're from Sao Paulo. Yeah, I'm from Sao Paulo, Brazil. It seems like that your burgers are kind of good. Yeah, they are talking about the second best burger in the world. Second, yeah, it means something, right? It means something. Yeah, it means something, okay. Okay, what are your specialties? Yeah, we are serving a dry aged burger with bacon molasses. It's like a bacon sauce. Bacon sauce? Yes. Okay, cool. This is the secret of our sauce.
Oh, it looks nice, it looks nice. Come on, Serbia, come on. Okay, give me one, give me one. Yeah. Dakle, drugi najbolji burger na svetu izgleda ovako, sočno, natopljeno i ovome se radujem izuzetno. Idemo. Miriše me te ubija. Brate, gotovo je natopljeno. Yes, I like it very much. I like the sauce. Sauce is changing the whole topic of it. I mean, the meat is obviously great and everything, but sauce is... I on je malo, znači kao Španci, življi, to je očigledno trend. Nije trend, nego tako treba da bude. Ali burger. Brazilci, boga mi, ubijaju. Sad ne mogu da kažem, znači, oduševili su me s ovim sosom. Španci su odlični, ali Brazilci su s ovim sosom, mislim, pobedili. Jer ono kad sam, mislim s tim je to, posle toga sam umakao onaj sos tamo, jedno sam se zaustavio. A mali je zgodan. Znači, tu uzme jedan burger gdje se pojede, zgodan je jako. A ovdje smo sad na domaćem terenu, tu je Time. Mene zanima, jeste vi spremili neki specijal, ali ima nešto što... Dobar dan, srećan rad. Dobar dan, srećan. Kakvi ste? Dobri smo. Jeste dobri, kako ide? Evo, ide, štancamo. Štancate, jel ima neki specijal da se proba da nije ono što sam... Ja vidimo burger obrat specijal, to... Da, to je novi specijal, znači juneće meso sa ragom od junećih obraza. Tu ide naš prskava salsa od kalapenja i crvenog luka i vratili smo sa prethodnih festivala u jedno brown butter burger. Da, brown butter je odličan, ali ja bih da probam ovaj sa obrazima. Znači on ide komad mesa i ide ragu preko toga. Da, to je to. Može taj. Može. Dakle, ponovim još jedno šta ovdje ima i šta sam uzeo. Burger, obraz, specijal, juneće meso od taleđe sir. Taleđe sir je topčan, ja ga koristim mnogo pizza i obožavam ga. Ragu od junećih obraza, salsa od kalapenja, znači bit će malo ljući. Kalapenja crveni luk, aioli, brioš zajednička. Dobro, ajde sad opšte se tiče Tajma, mislim da svi znaju da ljudi kidaju. Imaju vrhunsko meso, rade svoje brioš, svoje zemljičke koje su odlične i to su verovatno možda i najbolje, ako ne najbolje, onda među najboljima. Uvek su kreativni što se tiče sastojaka, uvek dodaju nešto, uvek imaju specijale, znači ne prepuštaju ništa slučaju, to su ljudi koji su definicije kako treba se bavi čovjek ugostiteljstvom, to su oni, tako da ne sumnjam da će bude i ovaj kako treba. Da, može. To se pali. Garlic mayo. Dobro. Znači ide garlic mayo i onda se stavlja ova lepota koja je zatvorena. Znači gore se ragu zatvorio sa ovim. Zatvori se sa stavljenim sirom. Malo. Ide salsa. Uskava salsa od kalapenja luka. Malo prskavog luka za crunch. I još malo garlic mayo. Boga mi, ovo izgleda, ovdje kad sam izašao malo na svetlo, tamo je bilo mrak, pa mi izgledao onako, mislim izgledao mi je top, ali nisam mogu da vidim koliko je lep kad izađem na svetlo. Sve sam na klupicu, malo i da odmorim, ja dušu, samo sekund, da se lepo organizujem, da se ne umažem. Kao da se ne umažem, kao da postoji šansa da se neću umazati. A može? A može, što ne mogu. Wow. Mislim da će ne malom broju populacije koja više voli pečene burgere, znači ne medium, da će ovi da budu, da se posebno svidjeti. On je unutra pečen na well done, mislim nije skroz well done, ali ka više ka tome. Međutim, on je zadržao mekoću i zadržao je sočnost. I kao što rekao, već ovo što sam nahvalio na početku, njihovu zemljičku, ona je savršena.
znači, ali baš savršena. Tako da ovo celo iskustvo, zalogaj, kada zagrizete, na prvu ste jako zadovoljni. Što se tiče ljutine, halapenja, to je vrlo malo. Znači, blago, nežno, tako da može da jede ljudi koji ne jedu ljuto, možete jedete bez problema, zato što je više pikantno nego ljuto. Vama ove juneći obrazi lepo legnu, ne preuzmu ulogu, ne izdominiraju, znači sve kako treba. Meso vrhunsko, jedan ozbiljan dobar burger. Nažalost, kreće kiša. Ne izgleda nešto baš da je... Nije krenula neka jaka, ali, boga mi, nije ni da je nešto vedro nebo, tako da, šta je? Ajde, valjda ću stići zavači sve ostale. Idem na Novo Sađanje. Jedini predstavnik Novog Sada, Toster bar, oni su legendarni već. I oni imaju stareno mesto i to sam jeo kod njih u Novom Sadu i pričao sam sa Tonijem, vlasnikom, da bi trebali da ga imaju, jer je bio fenomenalan. Tada su ga imali samo kao neki specijalitet. Drago mi da su sa njim došli na festival. Ovako, o čemu se radi? Imaju cheese burger, znači klasično juneće meso, ok, čaj sif, znači klasičan, cheddar and bacon, ovo je opet klasičan, ali sa slavinom karamizovanim lukom, steak burger, sa flank steakom i šparglom. Dakle, imamo 50 dana stareno meso i flank. A ovde je gotovo, znači steak mi ga režeš, jeli? Da. Dobro, može. Da, lepo. I špargla. Pepper sauce, taman uz steak. Toster. Boga mi toster obećao. Vidi se da su potrudili ljudi, znači napravili su pravi burgerski, nisu izašli sa onim standardnim što imaju, nego su napravili ozbiljnu ponudu festivalsku. Dakle, ide steak, ide meso koje je stareno 50 dana, ide špargla, malo svega, tako da svaka čast pozdravljam to. Klupica je locirana, kiščica lagano cepa, tako da, ali ne žalim se. Znači nije još strašno, može se sedi na klupici i da se proba toster. Zalizao sam šparglu prvo, nisam osobio, koja je pukla onako. Onda steak, koji je rare, to je medium ka rare, i onda osjetite kako kažem, kad se zagrize rare meso, pa onda mora da se malo povuče iscima, odlično je, baš odlično. Meso, burgera, nisam ostavio, sam uzeo više steaka nego više steaka i špargle, nego samo meso, ću samo meso. Meso je odlično. Ono što moram da pohvalim kod tostera je pepper steak. Ovaj sos, pepper sos. Ide fenomenalno u steak, ide fenomenalno ceo burger. Sad kad sam ga, nakon klope mi ostaje taj ukus u ustima, tako da je to baš ga je lepo ubo i lepo paše uz steak i uz meso. Odličan. Na pola puta završeno, ostalo je još 6 komada. Sada prelazimo na dobro poznati teren. Ovo su Smash Burgers. Ja vidim da li je Smash napravio nešto specijalno za... Ćao! Jeste napravili nešto specijalno za festival? Truffle, pa truffle nisam probao. Može jedan truffle triple? Tri. Za 5 minuta. Može, znači truffle. Drago mi je da su napravili, nisam ga vidio odande, dolazio sam sa strane i vidim da je ono klasična ponuda i nisam vidio da ima truffle. Top, znači truffle zato što je nešto novo, a ide ovo. Juneće meso, Emmentaler, gorgonzola, foie gras, pa njega sam jeo. Truffle sos, džem od luka. Čekaj, je li ovaj truffle, ovaj sa foie gras, njega sam jeo, to je isti taj, on isto truffle. Nisam da to je truffle, znači to je to, on je ubija. On je ubija, njega sam jeo prvi dan kada je izašao i taj, bukvalno, taj mi je bio bomba. Da, pa mislim i dalje drži reputaciju. Da, bomba, baš je bio,
Drago mi je da ovo ovdje, ljudi, ovo... To i dalje ono blue cheese drži krunu, znaš? Da, Ali Trapoli pokazuje potencijal. top. Dakle, šta su oni tu radili? Stavili su foie gras. Stavili su ono foie gras preko mesa, zapekli ono gorgonzolom, isto zatvorili i to je bilo bomba. To sam jeo, to je bilo baš bomba. Nisam znao da će biti, mislio sam da je samo ograničena količina, nisam znao da će ide na festival, ali je to top. Može, dim, može. Znači imamo ovdje foie gras i preko ide sir. Top. To je to. Trafl, koji ja nisam znao da je to u stvari taj, zaboravio sam, sa foie gras. Zašto foie gras posebno? Zato što foie gras mu da tu masnoću koju inače ne možete da dobijete ili dobijete u nekim prefinjenijem jelima. Ne ide obično uz burgere i tako da svaka čast što su uspeli da ga imaju stalno. Ne mora full. Tako je. Još da mi dođe posle dnevnicu, ali full ne. Da. Proverano. Kad su ga izbacili, to prvi put, jeo sam ga samo u lokalu, nisu imali na dostavi, to mi je ono, a ja mrzalo mi je tamo takovske, jer mi je to najbliže, ali me mrzelo se i tamo parkiram i šta ja znam. I onda nije bilo na dostavi, to me malo nerviralo, tako da me raduje. Ovo je vredi probati. Dakle, ako dolazite na festival, obavezno Trafl. Dobar sam, zadovoljan sam kako napredujem, organizovan sam, kontrolisan sam, dakle ne dopuštam da me strasti preuzmu i da krenem da jedem više nego što bi trebalo. Znači, samo na početku mi je bio izazov kada sam krenuo sa žoburgerom, tamo Španci, Brazilci, Holanđani, jer su to burgeri koji ne znam, svi su bili vrhunsko dobri i onda sam krenuo da ih onako da ih jedem jako bez mogućnosti se zaustavim. Međutim, zaustavio sam se, kontrolisano sve i idemo dalje. Ostali su još 5 komada, sad ću Del Toro. Ja nisam siguran da sam jeo Del Toro. Znači oni su, mislim, bili su poznati kako da prave burger meso za druge ljudi, samo burger meso, pa su onda valjda otvorili svoju prodavnicu. Dobar dan. Ćao. Kako ste? Odlično. Je li ima šta da se pojede? A? Šta hoće? Okej. Ovako, znači Del Toros imaju i regular i smash. I faktički može se bira. Šta da uzmem? Šta probati i reći da je to ovde? Aha, evo ga i meni. Bistro Paris, preporuka. Bistro Paris, znači 2 burgera, brioche bun, cheddar cheese, butter sauce, caramelized onion, prodato. Može jedan Bistro Paris. Vi ste pravili, koliko ja znam, meso samo, tako? Yes. To je bilo, vi ste pravili ste... Inicijalno se bavimo proizvodnjom burger mesa. Dobro, znači to je vaše meso, vi ga pravite i onda je prvo bilo burger meso za druge, pa ste onda krenuli da radite vi, a tako je? Tako je. To je veliki plus. To je veliki plus kada neko radi i kontroliše svoje, zna koje meso sprema i onda na kraju priprema, to je to. Ovo na oko prevazilazi sva očekivanja. To jest, ne znam, nisam imao očekivanja pošto nisam jeo, ali sam... Obzirom da kad nešto ne jedem, obično nemam očekivanja, ali ovo prevazilazi očekivanja, znači izgleda jako lepo, baš izgleda lepo. A i čuli ste, ljudi, čovjek radi sam svoje meso, to je uvijek plus. Odlično meso. Odlično meso, ali odličan je luk. Luk ima dosta, ali nije jak. U smislu jak, da kažem jak, nije da smeta, ono karamelizovan je lepo. Ovaj sos, nema ga puno, ovaj što sam rekao aromatizovan, daje mu sočno, daje mu neke masnoće, što je cool, ali ga nema ono da natopi skroz. Ban su odličan, jedno iznenađenje. 4 komada, a ja mogu da kažem da nisam čak ni ono nešto preždran. Ne znam da je to normalno, nije, verovatno nije, ali nisam. Sljedeći na meniju, flat burger. Flat burger sam već jeo po festivalima, poručivao sam. Pozdrav ljudi. Što se radi sa flat burgerom? Flat burgeri su oni gde se smešuje ne samo lepinja, nego se meso, nego se smešuje i lepinja. Pa se napravi ovo. Dakle, flat burger. Gde ste ljudi? Šta? Jeste dobri? Šta mi... Ja sam vidio da vi imate neki s ananasom, ali ja to ne mogu. Krispila vama, ne bi grešno. Ja ne znam, kažem mi specijalitet s ananasom i ja ne mogu ananas,
jer sam nekako tradicionalista tu. A hoću da pojedem dobar, kvalitetan, a ne da eksperimentišem. Tako da ja Crispy Alabama, bravo, jer sam ja Crispy Alabama jeo ranije, Crispy Alabamu sam već apsolvirao i Crispy Alabamu sam zadovoljan. A nisam je probao, pa boga mi, mogu kažem, nisam dugo, tako da ću sa zadovoljstvom jednu Crispy Alabamu. Sad nastaje magija. Dakle, zato što se ovo ponovo ovde stavi mači maslaca, putera i onda se stisne. I curi na sve strane. Ko voli to, svi volimo to. Da. Dobije se ovo. Pa se još malo premaže. To. Znači ovdje imamo to. I to vam je, dragi moji, flat burger. Zašto flat? Videli ste, sad vidite još bolje. Dakle, imamo tu crispy luk, imamo dole krastavac u tempuri, imamo 2 vrste sira, imamo vruću zemičku, imamo mene koji sam spreman da probam sve. Ovo je sad vruće, bit će malo nezgodno. Ja bih trebao da sačekam, ali to se neće desiti, nego ću probam odmah. Njihov ceo flađan je dobar. Znači, oni su stvarno jedinstveni. Nigde nemate ovo. Meni, kapiram da ovo ne može nikom da se ne svidi. Ne vidim zašto bi postojala osoba koja se ovo ne bi svidjela. Natopljena zemička, maslaca, vidjeli ste kako. Pritisnuto sve, meso je top. No, kombinacija sa hrvatskim lukom, top. Momci su sjajni. Moram pohvalim celu priču. Svi burgeri do sada kako treba. Ovde je opet nešto što ne znam. Piše samo smash burger. Taste different burger hub. Raziđe guža, ovdje što imamo klasik. Ok, Unitina original, zemička cheddar burger sauce. Ok, Kalifornija. Zemička cheddar, Kalifornija sauce. Ok, luk. Barbecue bacon, cheddar, karamelizer luk, slanina, jalapeno paprika. Truffle, aioli, tartufa, iceberg. Standardni su ukusi. Sad ćemo vidjeti šta oni kažu treba da uzme. Šta treba da se uzme? Šta je obavezno uzeti? To mi reci. Hoćeš nešto klasično ili malo da eksperimentišeš? Pa ti mi reci šta ja da uzmem, šta je dobro, eto, to, poslušat ću tebe. Ja iskreno kažem, nisam probao vaše burgere, gde se nalazite? Mi smo na Ceraku, Top, znači imamo burger koji nisam probao, tako da se radujem. Šta mi kažeš da treba probati? Tartuf. Kaliforniju. Hoćeš možda ti stavimo po pola burgera da probaš? Nemoj, daj mi jedan. Znači šta si rekao, Kalifornija ili Tartu ili... Dakle, oko Kalifornija, zemička, ok, to je Kalifornija Lux. Ovo je klasičan, ali tako? Pa obje slično su, samo je razlika u sosu, tako? Kaliforniju ide Kalifornija sos, koji je sličan burger sos, samo malo na steroidima možda. Dobro. Iceberg i krostač. Daj mi Kaliforniju. Uzeo sam triple, čisto da probam, kao što sam već rekao da je bolje 3 mesa nego 2. Da vidimo kakav je ovdje smešić se seče. Može. To je smeš i sad sam ja ovdje dobio jednu informaciju lokal patriotsku. Momci su, momak koji radi iz Valjeva i znači zemljak i njegov brat koji održi je iz Valjeva, znači zemljak, tako da to nisam znao, imam plus odmah u startu. Da, dobro to izgleda krajnje. Da vidim šta kaže čovjek, znači ne znam šta kaže čovjek, šta kažem ja. Ne znam da li ga seku inače svima, čisto da ne bude zabune, ja se tražem i seku, moguće da to i nije praksa. Ali ja sam se islokao. Nisam. Dobro je. Smeš. Znači ovo je ono što očekujete od klasičnog smeša. Dosta sira, dosta sosa, sočno je. Zemička, dobra, unutra meso kako treba. No, jedan pošten smeš. 2 komada još su ostala i onda ćete imati kompletan pregled kada dođete ovdje da ne gubite ni jedan minut.
gde šta da se jede. Baš smeš, baš smeš. Njih znam već sa drugih festivala. Kako je, momci? Dobar dan, evo, dobro. Srećan rad. Hvala. Šta da se jede? Pa, naša preporuka je Sloppy Joe, triple. Sloppy Joe, to sam video odavde i to sam i to da poručim. To nam je Tako da specijalno Sloppy Joe. Hoće da bude ono razbucano meso. Da. To. Zašto bih uzeo Sloppy Joe? Zato što je to onaj gde se meso i to. To je ovaj ovde. Sloppy Joe, double, triple, 1300 dinara. Dobro je, zato što se ono meso isepka celo, onako se umrvi, usitni. Znači imamo 3 mesa i ovo. Ja sam mislio da... Dodatno 50 Da. Krskavi luk, jeli? Krskavog luka. To. Dakle, zeznuo sam se malo prilo objašnjavanja. Mislio sam da će da usitne meso, ali oni imaju gore preko odvojeno meso. Slopi, jer se zamažete celi dok ga jedete. Ali, valjda zato burgeri služe. Slopi. Ovo je ono propušćavanje. Da. Ovo je baš junački. Znači, ako ćete uzimate više burgera, ovaj ne može da je triple, ovaj mora da je double. Jer je odbio jako. Ostalo je malo zip piva, taman da završim i burgere. Ostao je Gorila Burger Bar. Ovdje je bila gužva, boga mi, svaka čast. Nataša, gde si, čoveče? Gde si, bre, ti čovječe? Gde si? Šta ima? Drago mi je da to vidim. Takođe, kako ide? A? Ja sam ovdje, kao što vidio gužvu od starta, tako da rekao bi da se ti ne želiš. Video sam da imate ovamo sa Zlobeksom neki ljuti. Imamo, što bi rekli, kako to dogovorili smo se da koristimo njihov med sa čili papričicom i mi smo na to napravili burger. Koristim ga ja na pici jednoj. Stvarno? Da, odličan je. Da, odličan je. Hoću njega. Hoću ja njega. Ajde, može. Inače, Gorila standardno na polju, na grilu, i standardno imaju svoje meso odlično. Nataša je inače stara prijateljica i vlasnica i na svakoj burger festivalu i radi, i juri, i žuri, i sve stiže. Sve stiže. Dragi Pakito, sad ću da vidiš. Dakle, i ovdje imam običan majonez. Dobro. Zatim sledi iceberg. Na to dodajemo malo luka. Može luka. Zatim sledi naše meso sa brisirom. To. Zatim idemo zlobek čili med sa ljutom papričicom. To. Mnogo je dobar. I na sve to dodajemo sos od marakuje. Ta marakuja me zanima, da li će da izdominira ili će se uklopi lepo? To ćeš ti sad da kažeš. Evo ga. Ako se po jutru dan poznaje, ili po ovome kako ovaj burger izgleda, očekivanja su dramatično skočila. Ja sam probao taj ljuti med, kao što rekao Nataši, probao sam ga na pizzama svojim, pravio jednu pizzu sa kruškama, pravio sam kao specijal. To jest, tek ću da napravim, napravio sam i probao, odlično, nisam ubacio zvanično, zato što sam ja, ne stižem da završim, ali taj med je ubija kako je dobar, a posle toga ću snimiti čovjeka koji ga pravi, čisto da vidite, med ubija. Sad, burger, zagrišu ga nekako odavde da bi mogu duvati mi luka. Malo i mesa da zagrižem. Ovo je prvi burger gde mogu kažem da su mi ostali sastojci odmah na prvo hvata i kao istrame luk, ljuti med, bris, sir. Jako zanimljivo. Meso njihovo je specifično, njihovo meso je drugačije. Oni ga prave
Angus meso, mislim da čak njihova farma, zaboravim se sad, u stvari jeste, ali da, nije njihova, nego ima neke kolaboracije, prijatelji, to je to, ali prave, uzimaju svoje meso, oni prave ovo, tako da, šta, burger, sve kako treba. 12 burgera sam probao, dragi moji, probao sam svih 12 burgera i ništa, sad ovako lepo odgledate ceo ovaj video i imate kompletan pregled šta i kako, gdje treba prođete, gdje treba da dođete i da probate. Čak sam nije bio toliko kompleksno, uzeo sam svaki zaloga i to je to. To ću ja snimam ovdje Zlobex, da vidite čovjeka koji pravi soseve, to jest koji pravi ovaj ljuti med. Samo da pozdravim, neću da zadržavam dugo, rekao sam čovjeka da ću da samo snimim koji pravi soseve. Ovamo je med fenomenalan, znači med sa brijem ide top, mislim nisam ni sumnio zato što ga imam ga kod sebe. A ovo su ovamo sosevi, dakle ko želi ljute soseve raznorazne domaće, tako je, ili ti ceđeni čili, znači, ali domaće proizvodnje, znači ovdje rade naše kako treba, imate i ovdje. Tako da, to je to. Pozdravljam, like, share and subscribe ukoliko se ovako nešto dopada, a znam da vam se ne dopada. Šalim se, snimat ću svaki burger festival, tu sam uvek.